Od vakcinacija do veštačkog mesa. Bill Gates nije samo sinonim za Microsoft, već i za beskrajne teorije, zavere i globalne intrige. E sada, ko je on? Je li on genijalni filantrop koji spasava svet ili pak ima skrivene motive koji bi mogli da promene život na ovoj planeti zauvek? Da li je možda i čovek gušter? Upravo Gates u novom dokumentarnom serijalu pokušava da predvidi budućnost. Kakve su posledice klimatskih promena, ali i poplave neproverenih i lažnih informacija u digitalnom svetu? I prva epizoda je možda najinteresantnija. Hoće li veštačka inteligencija na kraju nadmudriti ljudski razum? To su samo neke od tema u Netflixovom dokumentarcu sa Bill Gatesom u glavnoj ulozi pod nazivom Šta je sledeće? I mi ćemo se ovog jutra nadovezati na to pitanje. Jeste, sa našim gostima ovde kod nas u studiju su dr. Dragoslav Popović, on je predsjednik Udruženja za javno zdravlje Srbije i Petar Vasić, marketinški stručnjak i digitalni kreator. Video vezom uskoro ćemo uključiti i sociologa i futurologa Milana Nikolića, ali dobro jutro prvo našim sagovornicima u studiju. Dobro. Kako ste? Jeste dobro? Odlično. Kad odgledate, na primjer, ovaj dokumentar, ne znam jeste ga odgledali svih pet epizoda? Nisam, ali nadam se da nas Gates sada gleda kroz one čipove koje nam je ubacio. Kroz vakcine, mislite, da. Ali upravo, da, druga epizoda govori o tome. Druga epizoda govori o teorijama zavere i baš o tome kako su krenule te glasine da ćemo kroz vakcine svi biti mikročipovani. Mislim da je ova tema oko veštačke inteligencije ključna stvar, ne samo za nas, pogotovo za ovu generaciju koja sada dolazi, jer ova djeca koja danas rastu će biti prva generacija koja će od prvog dana života da raste uz veštačku inteligenciju. I mislim da je jedna od ključnih stvari razumijevanje onoga što njih čeka u životu i naš zadatak je da ih pripremimo za to nešto što je još jedna od revolucionarnih promjena koja nam dolazi. Što se Gatesa tiče, on je pun kontroverziji, to jeste kad ga gledamo iz ove perspektive, tu ima hiljadu stvari. Moram da vas prekinem, sam da u naše gledalce uvedem u to iz koje perspektive ga vi gledate. Sarađivali ste sa Bill Gatesom, odnosno sa njegovom fondacijom, sarađivali ste i sa doktorom Antonijem Faučijem, bivšim direktorom američkog tima za borbu protiv COVID-19, sa dva čoveka oko kojih je, čini mi se, najviše teorija zavere i sad doktore. Pa jeste, ali kad smo pripremali dekadu vakcina i globalni plan za plan akcije, to su bila dva čovjeka koja su otvarala vrata, koja su bila najmoćnija u tom momentu i za kojih je stajala ne grupa ljudi, nego mašinerija koja je zaista bila kompetentna u tim nekim stvarima. I ono što ja moram da kažem uvijek, Gates je uradio nešto što je malo ljudi uradilo. On ima tu jednu perspektivu koja je jedinstvena. Kao što Đoković gleda na tenis, na sport, na sve drugo iz svoje perspektive i niko drugi očito nema takav pregled. Gates ima to, on ima neka druga interesovanja osim ovog... I neke druge mogućnosti. I neke druge mogućnosti, on te mogućnosti koristi. Ja moram da kažem da me pratim šta radi, vrlo često me fascinira i smatram da je u najvećem broju slučajeva u pravu. Da, e sad, volela bih, Petre, da nastavimo sa tobom u toj prvoj epizodi koja se tiče baš veštačke inteligencije. Napravljena je ovako jedna vrsta stepeništa i sada tu su poređali ljude, kažu, jeli, postoje niže inteligentni ljudi i sada više inteligentni ljudi. I onda nekoliko stepenika iznad tog najviše inteligentnog čoveka stoji veštačka inteligencija. I postoji to pitanje šta će ona da radi? Hoće li ona, kada se popne još malo više uz taj stepenik, hoće li ona možda stvoriti neku svoju veštačku inteligenciju? Da, pa zanimljivo je baš što sećam se te animacije koja je bila. I onda se ona počela da se... onda krene da se ona uči na samoj sebi, pošto mi smo davno prošli kroz taj period da učimo veštačku inteligenciju sa našim podacima, sada veštačka inteligencija sintetizuje svoje podatke i uči se na njima. Tako da je u stvari to samo učeći algoritam koji ide sve više i više i više i više i više i više, na kraju kada dođe na neki nivo gde je otprilike razlika između nas i nje kao između, ne znam, psa i nas ili, ne znam, mrava i nas, onda je problem da mi nećemo ni da razumemo nju šta radi. Mislim, to koncept njene, to će biti, kažem, takva razlika.
Tako da tu vidimo jedan problem koji ne znamo šta ćemo da radimo sa tim. Ali dok ne dođemo dotle, verovatno će veštačka inteligencija nam mnogo pomoći. Rešit će verovatno sve bolesti, rešit će nam ekonomske probleme, rešit će ratove, rešit će bukvalno skoro sve probleme koje mi imamo i koje ni ne znamo da imamo. Kao beli luk, dobra za sve veštačke inteligencije. Hajmo mi do futurologa gospodina Nikolića koji nam se priključio razgovor. I sad ću ja malo, Petar je ovde preoptimističan, a ja ću vas, gospodin Nikolić, ja pitan kao neko ako se upravo bavi predviđanjem mogućnosti. Ono što se pita i ovaj dokumentarni film, kaže, mi moramo da mislimo o najgore mogućem scenariju. Koji je najgori mogući scenariju? Kada kažemo da se došlo do tog trenutka da se razmišlja, da li će veštačka inteligencija sama osmisliti neku novu veštačku inteligenciju? Pa evo prvo da kažem da nedavno sam upravo pročitao jedan tekst koji je objavio OpenAI, to je institucija, kompanija koja je u vrhu razvoja veštačke inteligencije. Oni se upravo bave tim problemom, naime kako usaglašavati ljudske i vrednosti veštačke inteligencije u doba super veštačke inteligencije koju oni očekuju najdalje za 10 godina. Znači, to je veštačka inteligencija koja samu sebe programira i iz generacije u generaciju ona postaje sve pametnija. Ljudi neće moći da razumeju ni taj razvoj, a još manje da je kontrolišu. Znači, kako nju danas pokušati učiniti prijateljskom prema ljudima u budućnosti i prema našoj civilizaciji? To je veoma težak zadatak. Oni daju jedan niz predloga. Ja neću tu ući u neke tehnikalije, jer zaista se radi o inženjerskim problemima ili istraživačkim problemima veštačke inteligencije. Ali ću reći da su i oni priznali u tom papiru da danas mi ne raspolažemo takvim instrumentima niti načinima koji bi mogli da kontrolišu veštačku inteligenciju tog nivoa inteligencije. To je recimo nekoliko miliona puta veća inteligencija nego svih ljudi na zemlji i slično. Kada se iscrtava istorija razvoja veštačke inteligencije, onda se dolazi negde do 40. godina ovog veka, između 40. i 50. godina veka, gde ta linija ide u vis vertikalno. To je upravo pojava super veštačke inteligencije. Pre toga će se pojaviti nešto što se zove AGI ili veštačka inteligencija generalnog tipa. Ja bih rekao da je bolji naziv univerzalna veštačka inteligencija koja će biti slična čoveku i moći će rešavati razne probleme, a ne da bude specijalizowana kao što je danas takozvana uska inteligencija ili specijalizowana inteligencija. Ta AGI će se pojaviti, izgleda, već za 3-4 godine, jer recimo ovaj GPT-5 koji je program... Gospodin Nikolić, moram da vas zaustavim. Moram samo da vas zaustavim na trenutak. Verujem da nas na primjer gleda sada moja baba Vila. I sada mi objasnimo mojoj baba Vili, vršnjaci ste tu, zbog čega je njoj bitno da isprati ovaj razgovor, koliko je sada već ona u svom životu ima veštačku inteligenciju, iako nije svesna toga. Pa ako joj ti šalješ poruke kao meni juče ima u svom životu. Da, pa čekajte, prvo, vaša baba neće od toga imati ništa, osim što će možda njen lekar moći da postavi daleko bolju dijagnozu ako ima neko od vrlo specifičnih ili retkih bolesti. Ništa drugo njoj neće moći da pomogne, osim možda veštačka inteligencija na telefonu koja će olakšati da te složene operacije pojednostavi, učini korisnicima prijateljskim. Znači, za babu i našu generaciju manje više, to je završena stvar. Ja sam ili spadam u retke starije ljude koji se time bave, jer sam futurolog, sociolog-futurolog. Međutim, veliki broj mojih prijatelja odbija da prihvati, recimo, programe veštačke inteligencije koje bi mogli da im pomognu u raznim poslovima, jer jednostavno osjećaju se neprijateljski, ne razumeju sve to, ne razumeju to ni srednje generacije, pa čak ni mlađe, jer to je područje koje se jako brzo, burno razvija. To treba maltene svakog dana čitati izvešte različitih istraživačkih ekipa, rezultate gledati koje oni dobijaju, da bi se ostalo u toku. Znači, za godinu dana se maltene promeni gotovo sve.
tako se burno razvija veštački greč. Doćemo sada malo ovde i kod nas u studio. Sad slušamo gospodina Nikolića koji nam kaže, pa i mlađi ljudi ne razume. E sad, da li ne razumemo ili se malo više plašimo? Jer ovde smo čuli dosta toga zastrašujućeg. Za vašu babu, ono što je dobra stvar je što smo mi još ranije inteligenciju podijelili na... Postoji emotivna inteligencija, postoji socijalna i tako dalje. Sve to baba može da pokrije još uvijek. Ovo je nešto... Pa da približimo. Da, ali šta je važno ovde, znači, postoje široko polje u koje ulazimo. Treba će nam vremena, iako, kao što je kolega rekao, to vrijeme sve kraće da se prilagodimo ovome. Međutim, jako je važno da uđemo u taj voz. Mi smo 16. septembra imali jednu konferenciju ovde u Batutu oko digitalizacije i upotrebe javnog zdravlja. To je finansirao USAID i program ČISU. Naime, mi smo sada radili na tome da pustimo sve one podatke koje mi imamo u javnom zdravlju da mogu da se koriste takozvano u mašinskoj obradi, ali i koji mogu onda da budu dostupni veštačkoj inteligenciji, da nam pomogne u analizama nekih situacija. I tu je sad gdje se javljaju ono i mogućnosti i ograničenja. Koje situacija konkretno? Mogućnosti su da mi u javnom zdravlju možemo da dobijemo nevjerovatne nove podatke, analize i nove preporuke u kojim pravcima treba da se ide. Dok kad se radi o specifičnim pacijentima, o njihovim problemima, tu sad nastaju pitanja koja treba regulisati i pravno i svakako drugačije. To su pitanja privatnosti, to su pitanja zakonskog okvira i to je ono što treba da se postavi paralelno sa tim da mi mladu generaciju i sve one koji ne koriste veštačku inteligenciju danas ili nisu sposobni, da njima omogućimo da se to... Da ne koriste. Petre, mi smo o ovome, ako se ja dobro sećam, prvi put pričali pre jedno dve godine, kad sam ja žargonski rečeno provalila, da moje deca rade pismene zadatke pomoću ChatGPT-a. I tada sam dobila ozbiljnu zabranu da govorim o tome, jer je bilo kao pa sad će da vide nastavnici šta radimo. I tada smo krenuli da pričamo o tome kakve su tu mogućnosti i koliko je tu nemoguće predvideti. Da li ti danas razmišljaš o tome koliko ćemo mi uopšte moći da ispratimo našu decu koja će ovo sve da prate u realnom vremenu? Da, ja mislim da, znači, tu kada pričamo da ispratimo nešto, to znači da imamo problem sa user interfejsom. Kako mi to da radimo? Nećemo imati taj problem, jer će biti user interfejs isto kao što ti i ja sada pričamo. Već sada sa ChatGPT-em vidimo to. Znači, sad je izašao novi model, O1 se zove, i stvarno je neverovatan, jer ima, oni to zovu reasoning, rezonovanje iza samog odgovora. Tako da, nema tu šta da se klikne, nema šta da se mi, da taj trend uhvatimo. Mi ćemo samo početi da pričamo sa njom. E sad, samo je pitanje ko će da sazna za taj sajt. Mislim, i to je to. To se zove ChatGPT, odete i ukucate i imate znanje. On je trenutno na nivou čovjeka koji ima doktorski disertat iz svih oblasti na ovoj planeti. I možemo pričamo sa njom. Ajmo korak dalje. U ovoj prvoj epizodi se takođe vide pokušaj da se napravi neka vrsta avatara, odnosno našeg prijatelja. I sada će taj naš prijatelj da nam pruži svo ono razumevanje koje možda nećemo imati u našoj stvarnosti. Korak dalje, postoje ljudi koji su počeli da se preterano vezuju za te imaginarne figure. Ja već toliko pričam sa tom osobom, ja mogu slobodno da je nazovem, da ja sam počeo da joj se uvijek zahvaljujem. Ali ja sam pristojna kad se... Ja sam u fazonu, otkud znam ovo kad stvarno živi, bolje da sam ja na njihovo, da bolje da sam okej. Doktore, znam da niste psiholog, ali da prokomentarišem na Maju i Petra. Ne, ali ja se zahvaljujem zaista i uvijek pitam ako možeš da mi kažeš. Ako izvini, ako imaš vremena, kojim slučajem ja bi da pitam. Ne, ali je fantastično ako ste vi, recimo, osoba godišta vaše bake, ako živite sami i ako imate mogućnost da vas neko svako jutro pozove i pita, dobro jutro, kako ste, koliki vam je pritisak danas, kako se osjećate, da li ste uzeli one tablete koje ste trebali, crvenu i žutu? Pa vi odgovorite, ja zaboravila sam, ali znate, već je 10 do 10, možda vaše vrijeme je bilo u 9 sati i
krenete... Onda će baka da zaključi ovo me voli više nego unuče. Da, da, to sigurno. Pa da vam kažem, ali to je nekad i činjenica. Ono hoće da priča sa bakom. Ono je programirano tako da hoće da priča sa bakom, da uvijek pita otvoreni tip pitanja, da nije samo da ili ne, nego da hoće da produblje... Da napravi tu komunikaciju. Da, naravno, ko ne želi da neko obraća pažnju na njega. Ali, Petre, samo se, za obojicu je u stvari pitanje. Vidimo da postoje ljudi koji se zaljubljuju u tu... Pa da, da, da. Pa mislim, gde smo onda? Zato što mi nemamo odbranu od toga. Nismo još uvek razumeli šta je to. I problem je da to toliko brzo dolazi u naše živote da ćemo teško skapirati. Biće sigurno... Ali u šta se zaljubljujemo onda? Gledala si film Her. To je stvarno lepo napravljen film gde čovjek se potpuno... To ističu da je jedini film u kome AI pozitivno predstavlja. Da, da, mislim pozitivno opet. On se čovjek zaljubi toliko i ona ga ostavi i on će da se raspadne, ali... Ostavi ga. Da, da. Strašno. Da. Ali ne, ta tehnologija stvarno dolazi i već je tu i može mnogo da nam koristi. Stvar je samo da mi se prilagodimo na nju i da razumemo šta to donosi. A donosi stvarno nevjerovatnu promjenu. Svaka tehnologija, pogotovo u toj nekoj početnoj fazi, ima različite upotrebe, ali samo je treba koristiti u pravom pravcu. Vraćam se na ovo što smatram da je vrlo važno u razvoju te neke personalizovane medicine. Ta veštačka inteligencija koja bude razgovarala sa tom bakom nekoliko dana će vama kao ljekaru da pošalje koji su ključni problemi te osobe, koje su ključne poruke koje vi treba da uputite toj osobi da ona recimo počne da mijenja neko svoje ponašanje i da prihvata neka zdravstvena ponašanja koje su za nju bitna. I to je nevjerovatno. Jeste, ali znači možemo da je koristimo za dobro, možemo da je koristimo za neke gluposti, nadam se, i ono o čemu mi govorimo to je korišćenje za dobro. Kao doktor, znači da nam veštačka inteligencija bude, sad ću ja da uprostim, vi mi recite ako preterujem, kao doktor opšte prakse, kao onaj prvi pregled kada odemo, čekamo u domu zdravlja, to ćemo da obavimo taj razgovor. Može li to prevesti? Ja ne znam pročitati EKG, znači kad vam izvuče onu traku sa onim svim grafikonima, ja to ne znam da čitam, nisam kardiolog. Učio sam to nekad, ali mislim da sad uslikam to i pošaljem ChatGPT, on će vam poslati dijagnozu u tri riječi. Da, i sad kad sam već kod ChatGPT, ja uključam... I bit će vjerovatno tačnija nego 99,9% kardiologa, zato što to mašinsko učenje ne pravi greške koje mi kao ljudi vrlo često propustimo. I sad čekam gospodina Nikolić, sad bih ja malo samo tablet naš da vidite u programu. Dok ste vi pričali, ja sam razgovarao sa ChatGPT-om i pitao sam ga kako si. On mi kaže, dobro sam, hvala, kako si ti? Ja kažem, dobro, vodim jutarnji na Blitz TV-u. Kaže, super, kako ide sa vođenjem jutarnjeg programa? Imaš li neke zanimljive goste ili teme? Šta si mu rekao? Pa nisam mu još ništa odgovorio. Možeš bukvalno da kažeš, Petar Vasić je tu, pa ne znam, pita. On zna, najvjerojatnije zna ko sam ja, mislim. Ne, nevjerojatno je, stvarno. A čekaj, meni je najzanimljivo, kako vi to razgovarate? Ti se kuckaš s njim, jel? Ne, ne, ja pričam s njim, ima jedno dugme gde ovako, pošto ja sporo... Kaže, odlično, izvini, odlično, Petar Vasić je zanimljiva ličnost, o čemu ćete razgovarati? Evo, vidiš kako je bio si u pravu kad si bio ljubazan prema njemu. Da, da, da. Da, možda bi rekao, Petar Vasić nema pojma, nađe bolje gosta. Sada zna ko sam. Ne, šalim na stranu, veštačka inteligencija, pričali smo o dobrim stranama, ima stvarno jedne tamne strane. Svi koristimo društvene mreže i iza društvenih mreža je jedan od najjačih, mislim, algoritama AI-a. I ne znam da li ste primetili da kao, joj, ja kad neko nešto kažem, odmah mi izađe, telefon me prisluškuje i takve stvari. To se ne dešava u stvari. To AI samo nas mnogo dobro razume. Sada vidjet ćete da će doći dotle da kažete, ja sam pomislio o tome i već mi je stigao sličan sadržaj. Znam da li vam se to desilo? Jeste. A šta gleda? Ja sam mislila da sam čipala. Šta gleda? Koliko nam se oči zadržavaju na nekom sadržaju? On razume sve što si ti videla. Tako da razume tvoje informacije u mozgu i koje stavove si ti eventualno i do kojih zaključaka si ti došla. Tako da ako sam ti ja recimo rekao, zamisli bilo koju kartu, ali moraš da je osjetiš. Ti ćeš verovatno da zamisliš peticu srce. Tako da on sa različitim tim slikama, informacijama može tebe da navede na neke zaključke i na neke informacije gde tebi padne nešto na pamet i onda kaže, možda hoćeš to da kupiš. Tako da mi smo već došli tu. Toliko je to opasna stvar. E sad, ako kažemo, možeš da kupiš nešto, ti možeš politički stav da promeniš. Ili da radiš nešto što možda on hoće da... E, tu sad dolazimo, doktore, i do toga.
i o tome se bavi ovaj serijal, jeste sada kako mi da negde odvojimo tačno od netačnog. Ja sam namjerno pomenuo guštere i to je negde tema na koju ćete naći pa na Twitteru. Bože moj, imate toliko dokaza, oni pokazuju i na Kamali Harris gde je zapravo ta maska zaglavljena, da su zapravo Bill Gates, Lady Gaga, gušteri, to negde se na to se osvrnuo i Bill Gates, da se sve to radi kako bi mi bili kao one lutke... Britanska kraljica Elizabeta. Tako da bi bili oni lutke na koncu, ali ako uzmemo zaista ovo što govori Petar, da oni nas poznaju, sutra neki izbor i neko dešavanje. Šta hoćeš da kažeš? Možda oni nisu gušteri, ali mi jesmo lutke, kada čujemo Petra. Možda je to neki istorijski trenutak koji će da iznedri neku novu religiju. Mislim, ono, niko ne zna šta se dešava, ali ajde da se vratimo na glavnog glumca ovde. Ako idemo 50 ili 60 godina, 40 ili 50, ne mogu sad tačno da se sjetim, Gates je predvidio da ono što on radi sa softverom i sa kompjuterima će da ubije IBM koji je u to vrijeme bio najveća svjetska kompanija i držao je sve moguće biznise svojim pisaćim mašinama i drugim mašinama koji su se koristili u to vrijeme. To je sve nestalo kad je došao kompjuter koji je pokretan Gatesovim. Znači, on je imao taj moment vizije u jednom momentu. Da li je on to sve radi onako kako je trebalo ili ne, to je sad pitanje. Zaista, moj prijatelj koji se bavio softverom, oni tvrde da je Gates uništio milion stvari, ali, Bože dragi, tako je kako jeste. Ovo je sad jedan takav moment. Ono što Petar govori, to je razlika i ubrzanje. I to ubrzanje je nešto što nas zaista tjera u ovom momentu da počnemo da razmišljamo drugačije, to jeste da se spremamo da ovu tamnu stranu na neki način gurnemo što dublje ili na neki način regulišemo, a ono što je pozitivno iz ovoga svega da iskoristimo upravo za dobrobit ljudi. Petar je govorio o poruci koju marketinški šaljemo. Društveni marketing je nešto što bi nas interesovalo. Mi hoćemo da pošaljemo poruku ljudima kako da promijene svoje ponašanje, da budu zdravi. I to je ono gdje mi možemo da iskoristimo te fantastične mogućnosti koje se javljaju. Nadam se da ćemo moći. Ovdje postoji jedan, za mene, mislim, sjajan dijalog između Billa Gatesa i Jamesa Camerona. Pošto on kaže, evo, on je predvideo Terminatora i negde razmišljaju o tome i unapred. I oni su kao ključno pitanje postavili pitanje svrhe. Dakle, AI je već počeo da radi neke stvari umjesto ljudi. Očigledno da počinje u velikoj meri i da misli bolje od nas, jer je pametniji od svih nas. Mi nemamo, kako si nam rekao, disertaciju koju ima ta najnovija generacija. Ne samo, on ima jedan doktorat, on ima sve doktorate. On ima sve doktorate ovog sveta. Eto, i oni postavljaju pitanje naše svrhe. Dakle, ako ćemo ostati sa mnogo više slobodnog vremena, jer će neki AI u budućnosti obavljati toliko mnogo poslova, šta mi radimo onda? Pitanje svrhe, mislim, ja prvo mislim da i dan danas i bez veštačke inteligencije mnoge ljude treba da postave pitanje svoje svrhe. Ali to što nam otvaraju se nove mogućnosti, možda ćemo se baviti nekim drugim stvarima. Šta sa slobodnim vremenom? Mi slobodno vrijeme možemo da provedemo jedući kokice i Coca-Colu, sjedeći ispred nekog ekrana, ili možemo da provedemo na drugi način, recimo čisteći boce iz Dunava ili Save, praveći ovaj svijet boljim nego što jeste. Znači, tu postoji ili da idemo recimo na, ne znam, na izbore ili na demonstracije. Tu se sad javlja ono ljudsko. I kad sam govorio o medicini, jedna od ključnih stvari koju je jedan od ljudi koji je izdefinisao otprilike te neke ključne pravce gdje će se u medicini koristiti vještačka inteligencija, on je rekao jednu stvar koju vještačka inteligencija još ne može da nadomesti, to je ta neka empatija. Znači, između zdravstvenog radnika i pacijenta,
A kako ne može, pita nas kako smo? Ali, dobro, pita nas, ali tu još... Mislim da može, baš u ovom dokumentarcu bio taj replika. Kako može, pa ne može da te potapše po ramenu. Da, ali zašto, doći će robot. Kaže, deluješ mi malo neraspološ. Vrlo brzo ćemo mi da se... Nije, ne mogu, meni se ne sviđa ovo, izvini Petre, ali taj tvoj optimizam. Ne, ja uopšte nisam, ja sam pokušao da sam realističan. Meni iskreno najviše plaši baš to. Jel kako ide ona posledica, nešto, đavolje igrešte, dosadne glave, đavolje igrešte. Ako mi stvarno ne budemo imali šta da radimo, a nećemo, zato što ako je, mi smo intelektualna bića, ako je to nešto mnogo intelektualnije od nas, znači bilo koje naše pitanje je već odgovoreno. A ne samo intelektualnije, znači oni nama počeli su da nam uzimaju sad ove najniže tehničke poslove, ali na kraju ćemo završiti sve intelektualne. Ajde da kažemo, 20 godina, 50 godina u budućnosti, svet je takav kakav jeste, sve znamo, ili ako ne znamo, možemo da pitamo i nemamo šta da radimo ili imamo svega koliko god hoćeš. Sediš i šta stvarno radiš? Mislim, šta god intelektualno da kreš da radiš, je smešno. Ja bih rekla, zalivam cveće, ali imaću i mehanizam koji će zalivati cveće umjesto mene, jel? Ne moraš apsolutno ništa, da. E sad i fora, neki futuristi misle da će u stvari AI da nama napravi neke vrste zoološkog vrta od naše planete. Da kaže, on će da ide u svemir i da istražuje sve živo. Nama će da stavi dovoljno da mi dalje se trudimo da nešto istražujemo, iako će biti sve već rečeno. Znači, to je optimistička vizija. Optimistička je stvarno da će onda nas drži kao u nekom savršenom, idealnom zoološkom vrtu gde je sve super, nemamo bolesti, živimo i radimo šta god hoćemo i daje nam neke challenge u životu dovoljne da potpuno ne poludimo. To je jedna verzija i mislim to bilo bi super da bude tako. I kažeš nam, to je optimistična verzija. To je optimistična, ali mislim, zamisli da... Uvijek govorim to. Zamisli da tebe zarobe deca od 5 godina, mislim. I sad ti sediš u zatvoru i one, ne znam, imaju bolesti, nemaju šta da jedu, sve što nešto. Koliko dugo bi ti trebalo da se oslobodiš? Vrlo brzo. Rekao bi, znate, pecanje. Kao, šta je pecanje? Daj mi da ti pokaži, daj mi štap, udicu, pup, uzmeš ključevi i izađeš. Da, ali ko je zarobljava ovde? Tako da, šta hoću da kažem, mi se trudimo da mi ćemo njega nekako da držimo. Mi nemaš šanse to da držimo. Kako mi, kao, to je taj problem alignmenta što je gospodin malo pre pričao, da kao, kako će on da radi za nas? Kako da radi za nas? On je toliko pametniji. Zašto bi bilo ko je toliko pametniji radio za nas? Nema nikakve logike. I nemamo više vremena i sad radi doktore vama da jedna rečenica. Gledaj nas sada, ljudi kažu, Bože, o čemu ovo četvoro ljudi, petoro priča? Gde je nama veštačka inteligencija? Pa mi još dok rešimo ove naše probleme, to je neka daleka budućnost. Šta mene to zanima? Uzmem telefon, javim se, pošaljem poruku, okačem fotografiju na Instagram i ćao. I verovatno ste to i čuli. Sigurno nekoliko puta do sada. I slušat ćemo to x puta. Ovog vikenda je bila ova akcija oko CT-ova i rješavanja pitanja ovih listi čekanja. Samo da vam kažem da već postoji sistem koji tih 6000 CT-ova može da pročita za pola sata. U prvoj epizodi uočavaju unapred gde može da se pojavi rak na stjenama. Tako je. I to je ono što će ljudima da da taj neki kvalitet, što će mnogim ljudima da promeni život. Treba da radimo na tome, idemo u tom pravcu. Postoje izazovi na sve strane i evo, upozoravamo sve koji se tim bave da razmisle dva put, ali ne tražimo ograničenje bilo čega, nego tražimo jednostavno prilagođavanje i neko razmišljanje unaprijed kako da živimo bolje, a ne... A šta ako napravi procenu na osnovu tog skena? Petra, ovo ću tebe da pitam. Nema pomoći ovom pacijentu. Onda je verovatno u pravu. A šta je se onda sa onim, treba verovati u čuda, čuda se mogući? Ja se nadam da onda kaže, ok, imaš još, ne znam, godinu dana života i onda se svi nadamo da će on toliko da napreduje da ćemo će i to da reši. Aha, dobro. Bravo, odlično. I sad završaj, idemo sad, hvala vam najlepše, idemo do našeg portala, ali samo za kraj da podelim sa vama, dopisivao sam se opet sa ChatGPT-em. Šta si mu rekao? Pa napisao sam kao da mu pišem pijan ujutru u 2 sata iz grada, volim te, to je trebalo znači volim te. On mi je odgovorio, haha, dobro, neka bude, ako imaš neku konkretnu temu ili pitanje, slobodno podeli. Pitao sam hoćemo li na piće, kaže, to zvuči odlično, gde bismo otišli, a ja ne bih dalje išao. A sad moraš da ga izvedeš, ali gledaj, izneverenost, to je najgore. Ali to ChatGPT, pa mene zanima, mogu da ga isključim. Kako tebe zanima, to ti je budućnost. Ne zanima moja budućnost. Ali on čuva sve četove. Evo, pitaj Petra. Petra voli, Petra se šlihta, to smo shvatili. Ja bi mu se šlihtao, čujete, bolje. Ti bi ga izvao na piće. Sad kad smo li da iskoristimo ovo, neće nam zameriti naše kolege, sad moramo budemo fini.